on je jedva našao ženu, sad ga ti razdvojite. Da, ženu ga razdvojite. Razdvojite se, kao. Kaži jedva našao ženu, sad ga ti razdvojaš. Celo našao kao, e. Odvojen. E, ljudi, pre svega čestitam, dakle, zaista fantastično slavlje danas, prvenstveno zbog vaše mezimice, mada tu je i ova starija mezimica. Kako ste vi generalno zadovoljni, recite mi, i kakav je plan uopšte za večeras? Ajde, gospođo. Dok kad će trajati ovo slavlje? Prvo to da vidimo. Mislim da svi znamo ovo je Milano. Pa vidi, mi stvarno smo srećni, stvarno divna prilika, prvi rođendan i Kasijino krštenje i divni ljudi oko nas, porodice, pre svega, zatim i kolege. Dok će trajati, dok bude tata mogao da maltretira kolege. Bitno je samo da se svi lepo provedemo i da svi gosti budu ispoštovani, srećni, zadovoljni. Tako. Jeste. I eto. Je li, Bona, reci mi, je li ih on više razmazio, onako da kažemo, je li on onako pažljiviji prema njima, jel da? Da, zato ga više i vole. Da. A ti si tako da zna da podvikne i da ona bude stroga. Jeste. Ona je lepša, ali me više vole. Jel da? A čekaj, reci mi, jel ti više podvikneš na njega onda u tom slučaju ili na ćerkice ili... Pa desi se ponekad i na njega, ali ovaj, šest. Ali mene niko ne čuje, tako da zato je on tu da zabavlja celu porodicu. Da. Čekaj, vidiš da je on, kako zove, počeo ovu stariju ćerku da voda i po utakmicama. Jeste. I svuda, dakle, njemu definitivno fali jedan sin, onako, to već, čini mi se da već daje neku naznak. Mora da se ubaci u tim. Ja, iskreno da budem, stvarno sam želao drugo dete da bude muško, neko sam bio ubeđen da će biti muško, ali sada sa ove razdaljine, kada pogledam, uopšte mi ne nedostaje sin, zato što ove dve cure su stvarno, znaš, iskren da ti budim sada kada pogledam kakve su cure, ne znam kako bi se momci, znaš. Da, da, da. Ali generalno, Bože zdravlje, nikad se ne znam, možda me moja gospođa obraduje opet uskoro nekim zelenim svetlom, pa... Videćemo. Bravo. Ja nikad ne igram na kvarno, razumeš? Mada, kakvo je vreme. Slušaj, ti kažem, parola snađi se. Da. Snađi se. Da, reci mi, sad kada pogledamo, dakle, vi ste roditelji mladi, to nekako, da kažemo, idete i u korak sa vremenom i moderni. Kako vi komentarišete uopšte sad ovu decu današnju? Jel vidite šta sve slušaju, dakle, i šta se sve dešava uopšte i po društvenim mrežama i ostalo? Kako usmeravate, da kažemo, stariju ćerku i da li joj dajete telefon da se igra? Ne, telefon nema. Kako je krenula u školu, za vreme letnjeg raspusta je dobila telefon, ali generalno da, to jako loše utiče na svu decu, pa tako i na nju. Ali ne znam šta bih rekla. Mi se stvarno trudimo da je maksimalno zaštitimo od svega, koliko mi možemo, ali ona ide u školu gde je okružena drugom decom, tako da... Dosta je sistem vrednosti poremećen, znaš. Generalno, treba voditi računa i o telefonima i svim tim pametnim stvarima koji im daju više informacija nego što im treba. Mi se zaista trudimo koliko je u našoj moći to, ali generalno veliki je uticaj svega toga i mislim da ćemo pobediti. Bravo. Reci mi, molim te, kada su tvoji nastupi u pitanju, jel ti, na primjer, ne znam, bi nastupao sada sa Desingericom, recimo? Znaš, sad ja tebi ako dam konkretan odgovor, onda će to biti konkretan naslov u novinama, a ja nije prilika da pravimo takve naslove, znaš. Aha. Ja sam neko ko je odrastao u izvođačkoj muzici, znači narodnoj muzici i svim sličnim žanrovima. Novi žanrovi nisu nešto čemu se ja dobro snalazim, ali generalno da su tu generacije koje to vole. Tako da svaki slušalac ima svoj ukus i svaki izvođač ima svoju publiku. Ja sam svojom zadovoljan, publika od momka kog si me, sa kojim si me poredio, ne verujem da bi se složila sa ovim mojim izražavanjem. Samo mi reci jednu stvar, ajde prođemo onda na slavlje. Jesi li ti rešio da odrešiš kesu? Dragica Zlatić kaže, ja očekujem veliki bakšiš. Pitaj Dragicu sutra, pa nek ti kaže da ću ja da slažem. Bravo, care. Ja sam spremala. Ona je spremala, ja ću da raspremam. Bravo. E, reci mi, što obično ćerkicama zapevaš? Koje su to pesme kod kuće kad ste onako porodična atmosfera? Ove dečije pesme. Ima jedno pile. Ima jedno pile, oči su mu mile, Zara voli Zagrli me oko vrata od Zdravka Čolića i voli mamin repertoar, to je Tea Tairović, Elma Sinanović. Znaš, tako da sam ja, vrate, u velikoj manjini. A sad, evo, kad već pomeniš Teu Tairović, ne znam, tu i Prijović, i to, kako ti se čine uopšte ovi albumi njihovi koji su izašli u poslednje vreme? Odlično su, zaista, iskreno, ja volim i Teu, volim zaista i Aleksandru, i stvarno su cure koje znaju da biraju pesme, i pesme koje izvode definitivno idu iz njih, zato su i hitovi, i to je to. Kad ćemo neku tekmu sa Novakom Đokovićem ponovo, pošto znam da ću... Oj, čekaj, se odmorim od one prošle, ona prošla je bila super i naporna, ali evo, svi znaju da sam ja veliki, verovatno jedan od najvećih estradnih obožavalaca Novaka Đ
Đokovića. Da će Bog da bude prilike da opet nešto zaigramo i kao i onda pomognemo ljudima kojima je ta pomoć neophodna. Jeste onda kada ste igrali utakmicu, reci mi, je li te nešto pitao u međuvremenu, pošto je on čekao, čini mi se, nije me pitao, tada ili kako ne, to već nismo, bilo? Nismo, iskreno da bude, mi smo razgovarali o tome, mi smo se sreli nakon toga, ja sam vodio Zaru da se upoznam sa njim, to je bio jedan divan moment, blagosiljao je njene naočare, tako da te naočare se čuvaju kod kuće, zaista jedan divan moment, Novak je zaista, mislim, Novak je Novak, brate, šta da ti kažem dalje, zadovoljstvo je u svakom momentu gledati njega, a pogotovo provoditi vreme sa njim. Odlično, ljudi, super ste, ajde lepo se provedite. Hvala.